da je država Srbija i da smo mi kao narod pod okupacijom kriminalaca na čijem je čelu režim Aleksandra Vučića i on lično, dokaze dobijamo praktično svaki dan. Evo i najnoviji slučaj iz Novog Sada u periodu kada se još uvek nismo oporavili od zločina sa pečatom države koji se desio kod železničke stanice u Novom Sadu kada je nadstrešnica pala i ubila 15 ljudi. Već smo sada, evo da kažem još dok traje šok, dobili još jednu informaciju, a to je da je Europol, dakle evropska policija koja tesno sarađuje sa američkom DEA-om, dakle ona koja se bavi suzbijanjem šverca narkotika, da su uhapsili članove balkanskog kartela koji iz Ekvadora preko Španije dovoze ogromne količine kokaina i plasiraju ih širom Evrope. A onda te pare peru kroz građevinski sektor, kroz izgradnju stanova i sve ono o čemu mnogi od nas pričamo evo već godinama. Međutim, ono što je kuriozitet ovog hapšenja, a ovakvih hapšenja već bilo, je da je sada među uhapšenima i aktuelni direktor gradskog saobraćajnog preduzeća iz Novog Sada. Izvesni Mladen Papović. Taj čovek je pre 3 ili 4 meseca postavljen na funkciju direktora gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad. Postavljen je kao kadar Srpske napredne stranke. On je neko ko je zajedno sa svojom ekipom, a vidimo da mu je ekipa iz kriminalnog miljea, da je član balkanskog kartela. On je dakle kupovao glasove za izbore i time je kupio poziciju direktora gradskog saobraćajnog preduzeća u Novom Sadu. Gradsko saobraćajno preduzeće u Novom Sadu je najveći sistem komunalni ili jedan od najvećih komunalnih sistema koji grad Novi Sad ima. Sa više stotina zaposlenih u njemu i dakle vlast na čelu sa Aleksandrom Vučićem je u gradu Novom Sadu iz koga je aktuelni premijer Miloš Vučević, koji je praktično do juče bio gradonačelnik i to najduži gradonačelnik u istoriji Novog Sada, grad u kome Andrej Vučić svaki dan praktično živi više u Novom Sadu nego u Beogradu, u tom gradu, dakle Novom Sadu, gradu koji je još uvek pod traumama, dobili smo novu traumu, a to je da je direktor komunalnog preduzeća u vlasništvu svih Novosađana deo balkanskog kriminalnog kartela. A onda, ako nešto može da bude još gore, čitamo saopštenje gradonačelnika Novog Sada Milana Đurića, koji inače poput holograma, niko ne veruje da je gradonačelnik. Čovjek mora da ulazi 6 puta u kafanu i da se kune u majku da je stvarno gradonačelnik i da mu i dalje ne veruju. E, taj takav šalje saopštenje i kaže kako je hapšenje čoveka komu je vrlo blizak, imajući u vidu da je na tako bitnoj funkciji, dokaz da država Srbija funkcioniše dobro i da nema nedodirljivih. Dakle, čovek koji je pre 3 meseca imenovan na funkciju, praktično dok je bio pod istragom, oni kažu to je dokaz da država funkcioniše i još dodaju kako eto u periodu kada se on bavio kriminalom, on tada nije bio član Srpske napredne stranke. I kao valjda ga to abolira. To je ista priča kao kada je Vučić rekao da je cela železnička stanica rekonstruisana sem nadstrešnice koja je pala. Dakle, tako je i ovaj Papović član Srpske napredne stranke, ali nije bio samo dok je švercovao drogu. Ali onda se postavlja pitanje kako ste švercera droge postavili da bude vaš član i onda ne samo običan član, nego ga postavili da bude jedan od najvažnijih funkcionera u drugom po veličini gradu u Republici Srbiji. Ali evo sad ja da vam kažem nekoliko stvari. Dana kada je u Novom Sadu bio veliki komemorativni miting, kada su ljudi izašli da izraze svoju tugu, bol, žalost, ali i bes i frustraciju zbog pogibije 15 ljudi u Novom Sadu, zbog bahatosti kriminala i svega onoga što viđemo svaki dan.
tada je baš taj Mladen Papović zvao sve sindikalce iz gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad i tražio od njih da ne idu na komemorativni skup. Isto tako, isti taj Papović je zvao sindikalce i od njih tražio da jedan broj ljudi iz gradskog saobraćajnog preduzeća mora da dođe i da dočeka Vučića ispred stranačkih prostorija u Bulevaru Oslobođenja, koje se nalaze na 200-300 metara od mesta tragedije. Sam Mladen Papović je bio na dočeku Aleksandra Vučića u noći kada je bio miting u Beogradu. Sam Mladen Papović, dakle član balkanskog kartela, koji je sada uhapšen pod optužbom da je učestvovao u švercu droge, je doveo ljude koji su tamo dočekivali Vučića, tamo je aplaudirao Vučiću, čak je aplaudirao kada je Vučić najavio da će dan nakon tog skupa u Novom Sadu biti uhapšen najveći švercer droge u gradu. E, taj najveći švercer droge nije uhapšen jer je mu je najavljeno na tom skupu, pa imao dovoljno vremena da ode iz zemlje. Međutim, uhapšen je čovek koji je, ponovit ću, dočekao Vučića u grupi od koliko 300 ljudi koji su bili dovoljno bezobrazni, bahati, da u danima tragedije aplaudiraju i skandiraju Vučiću na 200 metara od železničke stanice gde je poginulo 15 ljudi. Dakle, taj Mladen Papović je bio u tom momentu među tim ljudima i aplaudirao je Vučiću i potvrđivao da se Vučić bori snažno protiv kriminala, da se bori protiv nas zlikovaca koji, jel te, hoćemo da uništimo Srbiju, a oni divni, šverceri kokaina, oni brane Srbiju. I mi, dakle, živimo u sistemu, u državi u kojoj, ponovit ću to, spočitat ću to, podvući ću to, na jedno od najodgovornijih funkcija u gradu Novom Sadu, drugom gradu po veličini, biva postavljen čovek koji u trenutku kada je imenovan za direktora gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad je imao 0 sekundi radnog staža upisanog u radnu knjižicu, koji je imao upitnu diplomu i koji je u tom momentu kada su ga imenovali bio pod istragom Europola ideje i koji je nedugo posle imenovanja uhapšen kao član balkanskog narkokartela. Inače, o balkanskom narkokartelu se naširoko i nadugačko piše u svim svetskim medijima. Jedina vest koja iz Srbije, sem Đokovića i Jokića, dolazi je o balkanskom kartelu. I možete sada zamisliti istražitelje iz Europola ideje koji rade balkanski kartel, koji rade tog Papovića i koji ostaju u čudu kada u Skupštini grada Novog Sada, po nalogu direktno Aleksandra Vučića preko svog brata Andreja i preko Miloša Vučevića, bira za direktora gradskog saobraćajnog preduzeća čoveka koga oni u tom momentu obrađuju. Možete da zamislite šta o nama, kao društvu, državi, naciji, kako god hoćete, misle ti ljudi koji rade u toj evropskoj policiji, koji rade generalno u bilo čemu što je normalno. Pa u Latinskoj Americi nemate takve slučaje. Mislim, da li ljudi razumete da u trenutku kada je čovek observiran, praćen, kada je obrađivan policijski, tada ga Aleksandar Vučić, jer ni jedno imenovanje ne može da prođe bez amina, makar Andreja Vučića, pogotovo u Novom Sadu, biva čovek imenovan. To je strašno. A sada naprednjaci kažu, pa dobro, tad nije bio naš član. I vidite, država Srbija funkcioniše, pa mi hapsimo svoje. Pa čoveče, što ste imenovali takvog čoveka? I drugo, koliko takvih ljudi vi imate na funkcijama? Ja tvrdim da po Srbiji hiljade kriminalaca ima državne funkcije. Hiljade kriminalaca, okorelih, ubica, zelenaša, dilera drogom, narkomana. Imate ministre koji su narkomani. Imate, evo vidite, gradske funkcionere koji su
u organizovanim kriminalnim grupama. Pa imali ste Velju Nevolju. Imali ste Miljkovića, koji su bili članovi Srpske napredne stranke u trenutku kad su imali najveći ubilački klan. Ujak Miljkovićev, ambasador Srbije, drugi ujak, savjetnik u policiji bio. Imali ste u Novom Sadu, u samo 3 godine prethodne, jedan načelnik policije koga je lično Vučić i njegovi su optužili da je teo da ubije Vučića i da je bio saradnik ubilačke grupe Darka Eleza, pa je smenjen. Na njegovo mesto je došao naredni načelnik policije koji je uhapšen zbog korupcije. I sada imamo trećeg koji je optužen da je šutnuo deku ono koji je uhapšen na protestima i da je zbog toga ovaj završio u bolnici sa amputacijom organa. I imate da za sve to vreme u gradu su na funkcijama ljudi koji su okoreli kriminalci. I da je nikom ništa. I sad tu dolazimo do ključne stvari, zbog čega je Vučić toliko istraumatizovan i zašto je pad nastrešnice u stvari pad njegovog režima. Zato što je pad nastrešnice ogolio građevinsku mafiju. Isti ovaj Mladen Papović je uključen u građevinsku mafiju. Oni su ljudi koji peru pare za balkanski kartel. Sve ove zgrade koje se gradili, dobar deo njih, ti velelepni dvorci i ostalo, to je sve od te droge. I zato Vučić njih mora da brani. I zato nije dobio informaciju iz inostranstva šta se sprema, jer da je dobio informaciju, onda bi on sklonio Papovića ranije, ne bi došlo do ovoga. I da zaključim, u prethodnoj izjavi sam najavio šta će biti u Republičkom parlamentu, da će biti dogovorena tuča između predstavnika vlasti i opozicije. To je sve organizovala vlast, da se razumemo, Vučić. Ali, pošto je opozicija upozorena i pošto smo im i gospodin Nemanja Šarović i ja i još mnogi rekli nemojte da idete na sednicu Skupštine, upadate u zamku. Pošto su tamo otišli, onda je jasno da nisu upali u zamku, nego da su otišli u dogovoranu, fingiranu navodnu tuču, gde je učestvovalo više od 100 ljudi, gde nema ni jedne ogrebotine. Znate, kod američkih kečera, kada imate tuču koja je, svi znamo, nameštena, pa se nekad desi ogrebotina. Ovde ste imali Đuku koji se tuko sa vazduhom, ove koji su rvali sa stolicom, ali nemate nikakvu, niko ozleđen nije, ali šta imate? Imate da su svi zakoni koji su vrlo sporni, usvojeni bez bilo kakve rasprave, van očiju javnosti. Imate da je Vučić uspeo da dobije temu kojom prekriva čak i ovo što se danas desilo, a za svaki slučaj sad nameštaju da je Papović u stvari bio Bajatovićev čovek, pa sad dele naprednjaci, dobili su zadatak iz centrale da svi dele slike po društvenim mrežama zagrljenog tog Papovića, dilera droge, sa Bajatovićem. Kao da Bajatović nije u koaliciji sa naprednjacima, pa u najmanju ruku su svi deo jedne ekipe, ali isto da se razumemo, Papović je član Srpske napredne stranke, i to solidno pozicioniran. I konačno, ono što svi moramo sada da sprečimo, ako smo se već složili da mnogi od nas znamo šta se dešava, kakvi se truli dogovori prave i ostalo, jedini način da se Vučić izvuče iz cele ove situacije jeste da ide na prevremene izbore. On već ima slogan za kampanju, to je rad, a ne rat. To je probna verzija koja treba da procirkuliše kroz narod. I to ima dvojaku stvar. S jedne strane, pošto nas plaši nuklearnim ratom, onda on treba da kaže, eto, dok svi drugi ratuju, mi ćemo da radimo. To je prvi efekat. Drugi efekat je, pošto izaziva veštačku tenziju, veštačku priču građanskog rata u Srbiji, da kaže, pa dok ovi hoće da ratuju protiv svojih građana, mi smo za to da radimo. Dakle, zato je odabrana ta kampanja rada, ne rat. Zato je dogovoren i fingirana lažna tuča u Skupštini Srbije, da bi Vučić mogao da plasira svoju predizborni slogan. Zašto je opozicija, pre svega ova parlamentarna, pristala na to? Pa zato što se parlamentarna opozicija plaši pojave novih opozicionih grupa, koje bi mogli da ugroze njihov monopol, i plaše se da umesto sadašnjih 85 poslaničkih mandata puta 6.000 evra mesečno, će možda njihova podrška spasti na 23 mandata, i to je u evrima, izračunajte koliko manje. I oni ljudi, braneći sopstveni politički biznis,
su pristali na to da se ide na brze vanredne parlamentarne izbore po Vučićevim pravilima i kako bi Vučić bio sačuvan na vlasti, a oni bili sačuvani kao jedina opozicija. I zato je moj poziv građanima da ne dozvolimo ovaj dogovor, da sve uradimo, da Vučićev režim nastavimo da glođemo, jer sad je on već zaista u situaciji kada ga glođu i unutrašnji događaj i spoljni događaj, jer ovo što je Europol uradio, razlog je zato što već sada Francuzi pre svega, videvši u kakvom je on korupcionaškom problemu, ne žele da budu više povezivani sa njime. Jer znate, francuska kompanija EGIS je bila u nadzoru železničke stanice, u nadzoru je neki drugi projekata, u istom je projektu zajedno sa francuskom kompanijom EDF, gde nam oni uvode nuklearnu energetiku u Srbiji, dakle oni ne žele više da imaju na taj način veze sa Vučićem, zato ga i oni sada puštaju niz vodu. Jedini koji je Vučiću preostali, to su ovi njegovi ljudi unutar opozicije, ili unutar dela opozicije, da budem precizniji. Međutim, oni sami, ovi koji nisu u dilu sa Vučićem, treba da kažu i da javno ukažu, kao što je Đinđić svojevremeno izbacio Vuka Draškovića iz kombinacije, nije mu dozvolio da bude deo DOS-a, koji je tek kad je izbačen Drašković uspeo da pobedi Slobodana Miloševića. Isto tako, tek kada budu lažnjaci Vučićevi izbačeni iz opozicije, on će moći zaista da padne. Jer Vučić je istrošio sve svoje unutrašnje resurse za odbranu. Poslednji resurs, poslednja linija odbrane su mu ovi ljudi koji sada predstavljaju opoziciju unutar parlamenta Srbije i koji se grčevito bore da ostanu opozicija, a samim tim grčevito se bore da Vučić ostane na vlasti. Zato im ne smemo dozvoliti, moj poziv je svima da ne dozvolimo brze parlamentarne izbore. Parlamentarni izbori treba da budu u onom momentu kada se dogovorimo o uslovima pod kojima će oni biti održani, kada se dogovorimo oko toga da mora tehnička vlada da ih sprovodi, da mora da se uvedu kamere na svakom izbornom mestu. Znate, sad smo u 21. veku. U Bugarskoj imate već desetak godina kamere na svakom izbornom mestu. Ja sam bio 2015. u Pridnestrovlju na izborima u nepriznatoj državi. Na svakom izbornom mestu su bile kamere. U 21. veku, gde svaki mobilni telefon ima procesor, znate, nemojte mi pričati da ne možemo da postavimo kamere i da snimaju glasanje i da snimaju brojanje glasova. I da snimaju ispred vrata da li se nalaze ove falange koje za uši dovode birače. Dakle, moramo da imamo minimum uslova za izbore i ne smemo, ponovit ću, dozvoliti dogovor vlasti, Vučića i dobrog dela ove parlamentarne opozicije. Pritom taj dogovor i to da se razumemo ide preko NDI-a. Mogu jednom prilikom i to da vam objasnim detaljno, ali suština je da je njihova sada ideja da sve ove probleme koje Vučić ima zatrpaju tim vanrednim izborima i da onda i jedni i drugi budu sretni i zadovoljni, da sve ostane isto. Mi ne smemo posle svega ovoga da dozvolimo da sve bude isto, jer na vlasti su nam, kao što vidimo i svaki dan to pokazuje, kriminalci. I to je ovaj Papović sitna riba. Mnogo veći kriminalci su i dalje na vlasti, i dalje odlučuju o našim životima, o našim sudbinama, o našoj sadašnjosti i o našoj budućnosti. Ukoliko se sa time ne slažemo, dakle moramo izvršiti i dalje ozbiljan pritisak, ali sada je jako bitno, jer od momenta kada je i Nemanja Šarović i kada sam i ja javno, dobronamerno izašao pred građane i rekao: ljudi, vlast planira da uradi to, to, to i to, molim ljudi iz opozicije da ne rade to što vlast hoće, i kada ljudi iz opozicije urade baš ono što vlast hoće, onda tu više nekog razgovora preteranog nema, nego svi moramo da se zamislimo, da stavimo prst na čelo i da ne dozvolimo, ponovit ću, da se brzo raspišu vanredni parlamentarni izbori po Vučićevim uslovima. Sada je vreme da ga ogulimo, sada je vreme da mu se obori gradska vlast u Novom Sadu, da se uvede u krizu, da mu se vlada još dodatno uvede u krizu, da mu se poremete odnosi unutar kriminalne organizacije, i da tek onda kada popuca na unutra, kada padne fasada i kada svi budu videli golotinju, a blizu smo toga,
E onda se na izbor ide pod uslovima koji odgovaraju građanima Srbije da bi konačno mogli da imaju izbore, jer mi izbore dugi niz godina imali nismo. Iako smo ih održavali x puta. Dakle, mi moramo da se izborimo da građani Srbije dobiju pravo da zaista biraju na koji način hoće da ova država bude vođena i koga hoće da im bude zastupnik. Sada imamo okupaciju kriminalaca, država nam je oteta, hajde da ne dozvolimo Vučiću i njegovoj bandi da i dalje upravlja nama, nego da zadamo silovit udarac i da kontranapad u koji je narod u suštini već sam od sebe krenuo, bude takav da se može porediti sa probojem Solunskog fronta i velikim pobedama koje smo do sada osvajali, jer prvi put sada imamo situaciju da zaista okupator nije stranac, nego da je okupator domaći ološ i domaći kriminalci koji će, da ne bi bili u zatvoru, da urade sve. I Vučić nam je nakon ovog hapšenja Europola i poslao poruku, a pogledati njegov Instagram, da će se on do kraja boriti za Srbiju i da je njemu Srbija sve. Ajde da vam to prevedem, ne dam vlast po cenu života, jer znam ako izgubim vlast, idem u zatvor. I to je poruka koju nam je Vučić poslao, ali ja mislim da on i zaslužuje da bude tamo gde ga već čekaju Mladen Tomić, Goran Vesić i ostali, jer za takve ljude druga stvar i nije nego zatvor, ali ne samo zatvor, nego oduzimanje imovine stečene kriminalom i vraćanje te imovine građanima Srbije, ne bili smo sanirali makar deo štete koju je ovaj i ovakav režim napravio. Dakle, ne dajte da budete prevareni, prevaranata ima puno na svim stranama, hajde sada da zajedničkim snagama ne dozvolimo da nas ponovo prevedu žedne preko vode. Može Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.